dobila sam 1000. Pa jasno da 1000. Ti isto? Pa viš koliko nas poštuje. A gdje je? Šta nećeš umreti 1000 dinara? Da, ali vi ne puštite cigare, vi koji idete 1000. Dobro, ja sam bila da se kupala, nisam. Ja nisam dobio ništa, pa ste vi razmišljali da je... Nije zbog cigara. I mene isto se ono boli. Uvo za to, kupi da jedeš, brate. Dobro. Nemoj da pušiš i to je to. Meni... Ja sam dobila 1000 dinara. Da. No kukaš tu, brate, nisi jedina. Pa dobro, svakom je nešto najpreče. I meni salon, njoj cigare, da? Da. Ne znam od koga da uzeti. Niko nema...